Uglavnom smo pri kafici, evo mi sad već pričamo, kad kažem mi, sad vi kažete ko vi, a sad ćete da vidite ovaj ko mi. Doktor Vladimir B. Stojiljković, ovo B je važno kao odrednica, specijalista plastične, rekonstruktivne i estetske hirurgije, konsultant u bolnici doktor Drašković, dobrodošao. Bolje nas. Pa ja se nadam. Treći put, treća sreća. E sad, treća sreća, pa ne, bit će, ovo je, mi kad krenemo, mi ne umemo da stanemo dok ne apsu, a ovde nema kraja. Ovo je priča bez granica, dok god ima ljudi, dotle će biti i mladosti, i rođenja, i, pardon, rođenje, pa mladost, pa sazrevanje, pa dođe nekako i ta starost. E, onda su ljudi, pogotovo one deo ljudi koji su za žene, se malo zamisli, pa krene da se gleda nešto, vidiš da ogledalo krene da bledi od upotrebe. I onda pomoć prijatelja. I onda pomoć prijatelja, onda krene ono porodično, a šta ti misliš, ajde da pogledamo šta bi mogli, šta ne mogli, šta bi ti tvoje ženici priuštio. I tako krenu neke umilne pričice koje nekako vode ka vama, doktore. Tako je. Tako je. I sada kad dođu, to je i psihološki i drugačiji problem, ali pre svega svako ima pravo da se brine o sebi, ajde to tako da kažem. Pa večna je želja, to traje vekovima od kad je civilizacija, od uvek je težnje da se izgleda mlađe, lepše, a nikad nije bilo više prilike da se na jednostavniji način pomogne pacijentima nego danas. Jer stvarno, kako vidimo, sami smo svedoci koliko tehnologija napreduje, toliko se i medicina, pogotovo estetska hirurgija, estetska medicina, ne pratimo korak, držimo korak sa najboljima i dolaze novi materijali, nove tehnike, za pacijenta mnogo jednostavnije, sa kraćim oporavkom, tako da praktično je dostupnija mnogo, mnogo većem broju pacijenta. Doktor, ja sam spremio laički, sam išao, šetao se malo po internetu i ono što se meni učinilo zanimljivo, interesantno, kao laiku, a to je možda i dobar pristup, zato što mi laici to tako i doživljavamo, a vi stručnjaci to drugačije gledate, i onda tu negde između se nalazi rešenje svih mogućih problema, jel da? Tako je. E sad, jeste, ali ono što hoću da kažem, mi ćemo malo kasnije krenuti da puštamo taj neki moj izbor uz vaš komentar i okay, možda će to biti dobar način da napravimo neku paralelu. Tako. I koliko sam vidio, vi ste spremili uglavnom sve hiruške tehnike, što je meni drago jer ja jesam hirurg, a ja ću praktično to upoređivati sa onim što može i jednostavnije i da se postigne približan, prirodniji efekat, a sa mnogo manje zadržavanja u bolnici, odnosno praktično odmah posle tretmana pacijent ide kući i vraća se svakodnevnim obavezama. Ali pre nešto primenimo ovoj metodi, jer televizija je naravno najviše ono što trpi, to jeste živa slika, odnosno slika. Da smo na radio, onda ne bi imali priliku da nešto pokažemo, ovde možemo. Imamo pre svega malo teorije, što kažu, da čujemo pre svega, pričali smo malo o starenju, o starosti i tako dalje. Možda ne bi bilo loše da malo obnovimo, malo gradimo, ali da nastavimo tu priču, upravo to gde smo stali, tako. A stali smo kako da se to na neki način, ajde kažem, ublaži. Evo još jednom, ja to stvarno, verovatno sam dosadan, gde god gostujem, anti-aging, ma koliko je već to masovlje naziv, to je stvarno jedan marketinški trik. Niko nije zaustavio proces starenja. Tačka. Anti-aging ne postoji. Može da se popravi, da se malo vrati i što je mnogo bitnije, pardon, da se zaustavi ili uspori proces starenja. Ako pričamo realno. Realno. Realno, to možemo. I tu stvarno postoji 1000 metoda i kažem svakim danom se javljaju sve jednostavnije i po pacijenta elegantnije metode i sigurnije, što je još važnije. Mm-hmm. Međutim, da se vratimo na prethodnu lekciju. Na prethodnu lekciju. Ako smo apsolvirali da je proces starenja veoma kompleksan, da stare sva tkiva, pričamo se za sad samo u licu, da ne širimo priču, da stari i kost, i potkožna mast, i mišić, i površna mast, i na kraju koža, da li mislite da postoji jedna metoda da se to reši sve odjedno? Pa postoji. U bajkama. E, tako, u anti-aging. Ima onaj bučka, neki eliksir, yes, mladosti. E, kako je to kompleksan proces, tako je kompleksno, ja volim da kažem, lečenje, tretman, jer mi smo lekari, tretmani su u kozmetičkim salonima. Lekari treba da leče. Znači, da bi
rešili, prvo moramo da poznajemo anatomiju starenja. Svih ovih procesa koje smo danas ukratko ponovili, da bi, uvek je staro pravilo. Ako znaš uzrok, znaćeš i da ga rešiš. Pa, ako krenemo opet od dubine, od kosti, možemo da nadoknadimo taj volumen filerima, hijaluronskim filerima, vraćamo volumen kosti. Ako pričamo o dubokoj masti, koja, rekli smo, posle 40. godine 1% godišnje se gubi, možemo da nadoknadimo sobstvenu mašiću. Ako pričamo o tkivima, koje su već pod dejstvom gravitacije, a to su koža i sva ova meka tkiva počela, što naš narod kaže da vise, da se spuštaju, mi kažemo toptoza, postoje mehanizmi za podizanje toga što je se već spustilo. E sad, većina, do pre 30 godina mogu bi samo da pričamo o faceliftingu. Kao hiruškoj operaciji, vrlo bolju nismo imali. Međutim, operacija kao operacija, velika hirurgija, težak oporavak, ma koliko perfektno bila određena 2 nedelje, minimum je oporavak sedenje kod kuće. E, sad su se pojavile druge metode, minimalno invazivne. Prvenstveno, niti. I kažem, mislim, ne znam koliko smo kroz prošle emisije pričali o tome, svakim danom su te niti sigurnije, jednostavnije, za primjenu, da može imati veći broj lekara, pre su sve ove procedure bile rezervisane za plastične hirurgije. Međutim, danas mogu to, jer su toliko je aplikacija tih proizvoda pojednostavljena, mogu da se bave i lekari estetske medicine, što je okej, mi volimo konkurenciju. Tako da, i što je još važnije, materijali su perfektni, sigurni, ne zahtevaju nikakve prethodna testiranja, alergijska ili bilo kakve provere, jer su provereno sigurni. I, što je još važnije, daju privremene rezultate, jer pacijenti stvarno sve više traže prirodan izgled i opet ne bi želeli odmah u startu trajno rešenje. Znate kako, bojažljivi su, kako će to da ispadne kod facelifta, nema nazad. Nema. Pa, vidjeli ste. E, sad ćemo da gledamo mi to, ali prethodno, ja se izvinjam, prethodno imamo nekog pored telefona, a izvolite. Alo, alo. Da, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Gledala sam iz Petrovca na moru. Dobrodošli. Hvala lepo. Pozdravljam vas, vas, gospodine Nešo i vaše gosta. I vrlo interesantna je tema o kojoj raspravljate. Pa bih imao jedno pitanje za vas i za vaše gosta. Za gosta, dobro. Slušate. Da, sve vreme. Svak bi volio da je dobije, a kad je dobije, sve bi na svijetu dao da je nije dobio. Šta je to? Upravo pričate o tome. Lepota, šta? Mladost? Starost. Bravo, starost. Ja sam malo lutao. Starost, gospodine Ješo. Ja sam u tim godinama, blizu 70. Dobro. Pa, me baš zanima o tom podmlađivanju, kako ide, dokle je nauka stigla i šta vas gost o tome može da obavesti slušalca. Ja vam se zahvaljujem što ste nam se javili, pre svega kako je vreme na moru? Pa, relativno, i oblačno, i toplo i hladno. Uglavnom, još uvek ima gosti. Jel se kupaju? Kupaju se. E, to je lepo. Budite pozdravljeni, hvala lepo. Hvala vama, hvala. Zaista, mnogo nam je drago da ste se javili i drago nam je da ste učestvovali u ovom programu. Ne javljaju nam se tako često gledalci, mada imamo preko Novi televiziji, Herceg Novi direktno također preuzima i emituje ovaj program direktno, tako da smo im bili u prilici da sa vama direktno. I hvala što ste učestvovali u ovoj priči. I hvala što ste postavili na neki način pitanje o kome mi upravo sada pričamo. Gospodin je blizu 70, ne krije to i kaže da je tačno je to. Svi govorimo, samo da ja doživim, doživeti stoto, čak i pesma. A onda kad stigne tu blizu, onda joj kuku, joj lele, što ne govori, i kuku i lele u paketu. E sada, tu je doktor koji to kuku i lele želi nekako da smanji koliko ga je moguće da se ljudi budu zadovoljniji u tome. Da malo vratimo sad i da se borimo protiv stanja. Evo, pitao je gospodin, koje su to sve? Odlično pitanje i mnogo mi je drago što se javlja muškarac. Eto, i to je to. Kažu, bravo, blago tebi, doktore, ti samo sa ženama radiš, nije tačno. Ja imam, radio sam skoro neku statistiku, ja imam
30% pacijenata muškaraca. Svaka čast. Upravo zbog toga što sve širi, zašto bi samo žene bile lepe, odnosno malo mlađe. Čekajte samo polako, filozofski, za koga se žene ulepšavaju? Za druge žene, ima tako, i toga. Tako. A muškarci? Ali za muškarce uglavnom. Zašto još muškarci kupuju automobil? Zbog drugih muškaraca. Pa šalim. Dobro, šalimo se. Na... pričamo realno, stvarno, zašto ne bi ljudi malo popravili nešto ili, kažem, više razmišljaju o tome da se spreči, jer kako godine idu, proces starenja je sve brži. Znači, eksponencijalno rastu sve one promjene što smo pričali. Da, naravno. Znači, i kost se mnogo brže resorbuje, smanjuje u 70. nego u 40. Polako počinje. Zašto nema potrebe ni da se čeka, kažem, sve više mlađih ljudi, mlađih muškaraca, naravno, žene su uvek dominantne, koje se javljaju i pogotovo krenu sa, na vreme sa tretmanima, botulinumskim toksinom, popularnim botuksom, reše gornji deo lica. Pomalo filera da bi onu kost koja je počela da se topi nadoknadili. Može da se ubaci malo masti. Ja ću ovo da ponavljam kao mantru, čisto da bi se shvatilo da nije, ne postoji magični štapić, niti idealna procedura. Nažalost, kod gospodina, ako se sve to zakasne i dođe na prvi tretman, verovatno će prvi tretman biti prilično agresivan, a to je facelift operacija, jer je tkivo već previše počelo da se spušta. Doktore, možemo mi onda u tom smislu ovaj elastic facelift, možemo da gledamo to malo dok vi pričate, to je broj jedan, draga naša režija, možete da pustite to kao pokrivalicu. Ja opet kažem, ovo su realni, je li tako? Snimci, doktore, uz vaš mali komentar, ili ne moramo baš striktno da pratimo ovo što se događa, jer to je druga metoda, je ovo, tako? Evo ga, ovo je hiruška metoda. Ko nema dobar stomak za ovo, ja molim da ode da kuva kafu. Boga da nešto... mi nije, i ovo je jedna minimalno invazivna metoda, ovo su niti. Vidite da je pacijent budan, s tim što ovde eto, ima i delova hiruške tehnike. Ovo je odlična metoda, samo su ovde u pitanju trajne niti koje se privuku, tako je. Morao je da pravi rezove na koži. Jer to, samo to moram da pitam zbog onih koji sad ovo ipak gledaju, a to je da li pacijent osjeća ikakvu bol u ovom ne. Trenutku? Ne, vidite da je ovde gde je pobelelo, tu je dat lokalni anestetik. Sa adrenalinom, evo, žena trepći, budna. I generalno, kad se rade sve minimalno invazivne metode... Ovo je minimalna? Minimalna invazivna. Čim je budan pacijent? U faceliftu mora pacijent da spava, jer bude bolno, agresivan je pristup, podminira se praktično ispod kože, radi se sa mišićem, to pacijent u budnom stanju ne bi mogao da izdrži. Dakle, ovde mi se, ja se izvinjam što ću sad napraviti jedno možda ne tako primjerenu paralelu ili upoređenje, ali kao da je kod Schneidera došlo. Otprilike slično. Vrlo, vrlo slično. S tim što sve ovo može i bez ovih rezova. One niti koje smo pominjali prošli put. Dobro. Koje se zovu silhouette soft niti. Isto ovo može. Mnogo je jednostavnije iz tri tačke bez upotrebe noža. Ne treba vam čak ni skalpel. A ovde ga ipak ima. Ovde ipak ima. A ovo se ovamo rešava sve samo iglom i nitima. Ako vas je zanimalo kako izgleda blaža varijanta, tako doktore? Pustit ćemo sledeći put, stvarno sad ste me malo iznenadili, bolje ovako, pa ćemo sledeći put napraviti paralelu. I ovo je prilično, prilično minimalno invazivno. I vidjet ćete rezultat, ne znam koliko dugo ovo traje. To je 7 minuta. Lift. Vidite, gravitacija vuče nadole. On vuče na gore. A on vuče na dole. Doktor vuče gore. A umetnost je koliko stegnuti. Kod facelifta, prave hiruške operacije, sve to može. Vidite gde ide ova linija paralelno, ovo je plan kako je čovjek rešio da plasira niti. A kod facelifta vidite ova linija koja je paralelna sa uhom. Dobro. E tu ide rez. Tu. Jer tu se seče više kože. Ne ide rez ide ispred uveta, ali otprilike to je ta širina kože koja se praktično krati. Tako je. E vidite sad kako će kolega, ovo je odlična tehnika, ovo su Italijani. Jeste, Italijan, da, pravo ste. Znam pa dobro, ja dok samo prepoznam čak i znam i ko radi, ali
nećemo sad. Nećemo tome, zato što je bitno da sad vidimo, ja radim da vidimo metod i tako da na sljedeći put vidimo vaš metod. Jeste vidjeli, ovdje kod Silhouette Soft Knit jedini hiruški instrument koji vam treba su sterilne makase. A sve ostalo su iglice i niti, što je mnogo jednostavnije. Možda zamislite, kad je ovo komotno za pacijenta, vidite da pacijentkinja ne reaguje bolno. I ovdje su i deblje igle, no, i deblje niti. Doktore, za lepotu se svašta trpi. A ja ću vam pokazati tretman Silhouette Soft Knitima, da vidite koliko je to još jednostavnije, a znam i ovdje koje se koriste konci, ovdje se koristi klasično neresortivni hiruški konac. E, zamislite sad koliko je mojim pacijentima jednostavnije kad se koriste značajno tanje niti i koje će posle izvjesnog vremena da se potpuno istope, godinu i po do dve, do ugljen dioksida i vode, znači potpuno se resorbuju. Da. Tako je, nema nikakvih tragova tog materijala. A s druge strane, za vreme dok su trajale, ovdje su najlonski konci. Konci koji izazivaju blagu reakciju u organizmu. Se vade, tu su gdje su večni. A tu su? Uh-huh. A, nema vađenja. E, ako je dovolj, kad kod Silhouette Soft Knit-i i uopšte i mezoniti, radi se o materijalima koji su snažni stimulatori kolagena. To je dodatna prednost. Znači, vi imate efekat podizanja ili liftinga, sad svi znaju te engleske termine, ali ono što je ostalo, godinu i po dana stimuliše tkivo lica i izaziva izrazitu proizvodnju novog kolagena, mi kažemo neokolagenezu. I na taj način se regeneriše tkivo i koža dobija na kvalitetu, i koža i podkožna tkiva. Drago mi je da pričamo ovako o ovome i drago mi je da smo u situaciji da malo pokažemo kako to izgleda. Znate, sve je to kao u dimu, u oblacima, radi se ovako. Evo, vidjeli ste malo. Ja bih samo molio režiju da pred kraj ovog prikaza, ove demonstracije, vidimo kako je gospođa izgledala pre i kako izgleda posle. Molim vas, nađite na sam kraj ovog priloga ili ove pokrivalice, kako mi to kažemo, da bismo vidjeli i efekat ovoga što je rađeno. Ovdje će biti fascinantan rezultat. Sad ćemo da vidimo kako. Ja mislim da je ovdje gospođa baš ovako u poznim godinama, koja se transformisala, bukvalno vidjeli ste kako. Do malo pre, sad očekujemo od naše režije da nam premota, nekad je to bilo jednostavno, premotaš, brate, malo traku i to je to. Forward. Fast forward. Da. Ako možemo samo kraj da vidimo, evo vidite. Odlično. Evo vidite, slikano posle 2-3 mjeseca, kad i treba. To je sad s desne strane ta ista osoba, je li tako? Tako. Evo vidite da je popravljena linija vilice. Ne vi se više obraćajući, doktore. Ne, tako. E, to je ta sila gravitacije koja... To su metode i ovo ja po planu sam vidio da je čovjek stvarno... Ovo hvala vam puno. Kirograd. Režio, ovo smo vidjeli. Ali, ajde sada kad smo prikazili... Sljedeći put ja pokazujem moje. Sljedeći put obavezno, to jeste cijela ideja, da vidimo taj najnovije dostignuće. I najjednostavnije. Pa to jeste majka svega, da, jednostavnost. Ova pacijentkinja, bez obzira što je, kaže, rekli smo, minimalno invazivan, opet će imati šavove. Imaće, jel? Imaće, napravljen je nožem. Imaće bolove, pa bar desetak dana, ne strašne. Ali će imati. I možda će imati malo jače motrice. A kad pričamo o ovim metodama, koje ću prezentovati sljedeći put kad dođem, sve to može da se javi. I javlja se. I bol, i modrice, i sve. Ali traje do 7 dana i to prođe sa jednom tabletom diklofena, brufena. To je to. To je to. E sad ovako, ja sam opet se dočepao nečega što je meni fascinantno i voli naš... Nećete sad gledati seckanje i šivenje. Kako smo sad malo čas gledali i to mi je zaista ličilo kao da smo otišli negdje kod nekog krojača dobrog sa čarobnim akadicama i koncima koji je tu radio neki dan. To jeste deo posla koji se zove estetska hirurgija. Međutim, i taj pristup koji smo gledali, je tako. Međutim, sada ćemo gledati pre i posle. Znate, to je ono omiljeno. Vidite s leve strane sličicu pre nečega i desne strane posle toga nečega. Kažem toga nečega jer ne znamo. Neće znati ni doktor sada koje su to metode korištenja. Vidjet ćete samo fotografiju pre i posle. To je za vas, draga režio, broj 2, naravno, po redu idemo. I ja bih volao sada na neki način, neka 3 minuta traje ovo uporedno, da pogledamo kako to izgleda. Evo vidimo, ovo je levo, ovdje devojka pre, pa desno posle i tako dalje. Sad možete pratite dok nam ja doktor... Ja smem da kažem što je meni lepo, a što ružno. Da, naravno, pa evo gledamo zajedno. Prethodni slučaj, ja to ne bi... Ovo nisu naravno moji pacijenti, ovo je perfektan rezultat.
ovdje je bilo isto priča. Kombinacija niti... Ovo je ozbiljna hirurgija, ovdje su kolege maksilofacijalci redukovali bradu. Ovdje ne vidim neko rad. Rezultat, ovo je najjednostavniji, urađene su jagodice, vrlo korektno. Poslije ću da vam pričam, ovdje ste isto redukovana brada, perfektan rezultat. Ovo prethodno nije moglo bez velike hirurgije. Ovdje su urađene sve minimalno invazivne tehnike. Zašto sam teo da komentarišem? Isto biće, ljudi moji, isti dečko. Zato što oni skloni su svi istočnjaci preterivanju. Međutim, vi ste ovdje izabrali stvarno izvanredne slučaje. Ovo je ozbiljna hirurgija, ovo je maksilofacijalno isto domen. Redukovano, vidite kolikih asimetrija ima. Ovo su stvarno neverovatni rezultati. Od jedne nesrećne devojke dobili smo jednu srećnu devojku, također je momak, može se pohvali novim imidžom. Mi imamo mnogo, tako, mi imamo obično obrnute slučajeve. Javljaju se pacijenti sa takozvano retrognatijom, odnosno odličan rezultat, ovo su neverovatni. Sa smanjenom bradom i onda to javljaju se nama za pojačanje, augmentaciju, kako god brade. Sad tu ima isto nekoliko metoda, nešto agresivnijih, poput ove da se uključe maksilofacijalci, to je baš kod onih ljudi koji imaju ozbiljan problem, kod kojih praktično nema brada, odmah počinje vrat. Tu treba nadomestiti kost. Ozbiljna hirurgija, a ima i jednostavnih. Ubaci se... ovo je meni drastičan primjer. Perfektno. Ovo nisu minimalno invazivne, ovo su ozbiljne hiruške intervencije. Ili ovo? Ista priča. Ovo nisu fileri i... Tu ne, niti mogu, ne, da? Ne. Ovo jesu. Ovo je stvarno jedan odličan rezultat. Naravno, verovatno kombinovanog tretmana. Kažem, hit operacija na svim našim kongresima je korekcija očiju. Vidite, ne znam da li vaši pacijenti, vidite da su kod svih pacijenata ispravljene oči. Svi Tač. Imaju belečke oči, to je hit kod azijata. Moji kolege u Americi to, i to radimo. Znate samo na promjena pola. Promjena pola, da, samo mi radimo obrnuto. O žensko, i to može da pričamo o nekoj od sljedećih emisija. To je tema, evo sad smo vidjeli jedan... Ovo je izvanredan rezultat. Ovo je strašno, ovo je fenomenalno. Odličan rezultat, samo ovdje i šminka i Photoshop odlično rade, moram da vam kažem, jer ja ne vidim nešto. I sad se mislim da vrtimo drugi krug. Vidite da većina pacijenata nema taj epikantus, odnosno treći kapak koji je rasna odlika žute rase. I oni stvarno svi žele da imaju oči poput belaca, što meni nikad nije bilo jasno, ali eto, ja stvarno nisam imao puno... Ovo je da li je moguće? Ovo je moguće, ali ovo je... To je možda čak i bilo muško-žensko. Ono ja mislim da ovo levo bio muškarac. Da, da. Je tako? Pretvoren u ženu. Ja kažem pretvoren, doktore... Ovdje mnogo ima i Photoshopa, odmah da vam kažem. Drugo, ovo je isto transformacija pola. Sad za ovo ne bih smio da garantujem. Dobro, hvala puno režiji. Vidjeli smo dovoljno primjera. Uglavnom smo vidjeli sve. Uglavnom smo vidjeli sve što je trebalo vidjeti. I sada nama je ovo samo poslužilo kao šlagovor za dalje. Dakle, kažete ima puno i Photoshopa i tako. Ovo je u toj prezentaciji ili nečemu. Mi smo ovo radili. Evo vidite kako je neko izgledao ranije, kako izgleda sada. I to je u svrhu marketinga, tako. Ali ste prepoznali i ozbiljne radove. Ozbiljne radove, ali 60% ovoga je dosta uradio i Photoshop. Dobro, doktore, malo moramo... Moram iskreno da budem, stvarno. Moram malo, doktore. Drugo, vidjeli ste da je većina mlađih pacijenata, tu i male korekcije mogu da budu dovoljne. E sad, ajde ovako, postoje ti neki trendovi, kada neko ima malo tamniju put, onda poželi nekako da se malo, da to promeni. Znamo, drastični primjeri su pokojnog Michaela Jacksona, koji je sebe upropastio izbeljivanjem kože, to nije stvarno moja operacija. Ne, tad to kažemo, ljudi ponekada krenu da preteruju to u svakom smislu. Ima primjer gospođe Versace koja je sebe unakazila. Meg Ryan, mučena sad. Mučena Meg Ryan, to mi je... Svi stavljamo nas prezentacije, to je strašno. Meg Ryan, onako zgodna, lepa, suptilna, sofisticirana dama koja nije morala, ali po meni da je ništa da ne radi osim da se umije i da se stavi noćnu kremu. To kaže su Bosanci, ja tu ništa ne bi dirao. Ništa ne bi dirao. Doktore, ajmo sad ovako. Dođe vam tako Meg Ryan u ofis.
koordinaciju i kaže ja bih svašta nešto, a vi je gledate i shvatite da je to sve što priča iluzorno i da ne treba dirati ništa. Kako se ponašate u tom slučaju? Pa ja verovatno imam puno pacijenata upravo zbog toga što sam stvarno vrlo iskren. Ne sme se obećavati nemoguće. Dobro, prva, ja stvarno po ovim radionicama, predavanjima koje držim, uvek kad navodimo listu koje su kontraindikacije za bilo koju proceduru, sad od onih opšte medicinskih bolesti, ovakva, onakva, sistemske bolesti, akutno febrilno stanje, uvek je poslednja stavka, a za mene prva stavka, dismorfofobičan pacijent. To je? To je pacijent koji nikad nije zadovoljan svojim mislima. To su psihijatri od pre 15. godina definitivno definisali kao bolest. Čak nikad je prelep? Nikad je prelep. To je taj profil pacijenata, to su pacijenti koji kruže od lekara do lekara, traže onog, uvek će naći to da znate, koji u svakom poslu, uvek možete da nađete nekog koji će to da uradi. I pacijent će opet biti nezadovoljen. I onda će ono ko je radio pričati sve najgore o njemu. Ići kod nekog drugog. Takve pacijente uglavnom i prepoznate, što dođu sa fotografijom neke estradne ličnosti, kaže, hoće ovakva usta. I druga rečenica, radila sam ovo, znate, on me je upropastio. Takve pacijente svi izbjegavamo, to se zna i uglavnom kolege mi obaveštavamo jedni druge mina. I radite kao kreditni biro kod banke. Imate... Ne, treba biti oprezan, stvarno. Pređe loš rating kreditnog biroa, onda niko ništa ne radi. Vi znate da ste uradili sve najbolje i opet pacijent je nezadovoljan. U suštini, ja sam lekar zato što mi je posao da uda pacijentu rešim problem. Ovo su ljudi koji nikad neće rešiti problem, jer su oni apsolutno nezadovoljni čime god. Oni su nezadovoljni sobom. Nažalost, ima takvih pacijenata, ali oprez. Izvinjam se što pitam. Vi se rađujete sa svojom sobstvenom suprugom? Pa za sad ne. Znam ovdje što. Za sad ne. Gospodin je psihijatar, je li tako? Jeste. Ne, ozbiljno sad, iskreno, to smo malo čas, i ne malo čas, nego ja mislim po jednom od prošlih druženja je pričali malo o svemu tome. Jeste. Koliko treba uključiti psihologe, psihijatre u celu priču? Pa da vam kažem, kad smo pričali o ovim dismorfofobičnim pacijentima, to su ljudi koji ne traže pomoć. Šta traže? Oni traže nešto što je nedostižno. Znači, oni traže, tačno vidite, znači, neće on da popravi izgled oka. Tu se priča o detaljima. Vidite ovu boru. Eto, to su mi radili tamo i tamo i tamo i tamo. I vidite, to je bilo mnogo lepše, ali oni su me upropastili. Tako, to... Što ste i radili, dobro, s ženom? I onda se očekuje od mene, ja ću to da popravim. Naravno, da se takav pacijent odbija i kažete, kolege su stvarno uradili sve perfektno. Sve što su možda. I bilo bi lepo da se vratite kod kolege koji je to radio da popravi, jer on najbolje zna šta je rađeno. A s druge strane, mene, doktor Drašković danas nije tu, stalno se šali, kaže, kad bi tvoja žena gledala tvoje pacijente, ti ne bi nikad imao posla. Nije tačno. Velika sreća i veliko zadovoljstvo posle tretmana kod pacijenta, toliko se vrati samo pouzdanje. Doktor, znaš ko će šaljivići na među... Ozbiljan doktor koji voli za šalje. Stalna prepucavanja između nas dvojica. Ako, ako. Tako da, retki su, stvarno su ekstremno retki takvi pacijenti. Se konsultujete, ja sad šalim na stranu sa takvim stručnicima poput vaše supruge? Pa uglavnom... Tražite neki put pomoć, savjet? Ne, zato što... Kod estetskih pacijenata diskrecija je maksimalno zagarantovana. Čak nikad je supruga u pitanju? Nikad je supruga. Ja nikad imam prezime, ja mogu da se konsultujem ono kući sa suprugom, razmenimo iskustva, šta bi imao sam takvog pacijenta stvarno. Ali ime i prezime ne postoji, jel? Ne, to tu nema šta. Dobro, ovo je sada jedna, ulazimo u priču o kodeksu lekarskom i to je ta priča, jel da? I koji vi maksimalno, evo sad sam ja to nekako spontano došao do odgovora, koje je strašno važno u stvari. U ozbiljnim kućama ne postoji šansa da se dva pacijenta sretnu koji su došli na estetski tretman. Zašto bi neko znao zbog čega je dolazio, šta je rađeno? Znači, ta vrsta diskrecije mora biti zagarantovana. Apsolutno. Pa dobro, to jeste najpošteniji pristup. Sve fotografije ovo su
pacijenti koji su potpisali pristanak. Ovo je skinuto sa YouTube-a i ja sam to skinuo lično i zato sam rekao, ogradio sam se malo jer ja nisam stručnjak i ovo sam skinuto što mene, to na neki način kao logika fascinira. Ja dobijem od svih mojih pacijenta, većina, ajde da kažem, od 99,9% pacijenata pristanak. Međutim, ako se prezentuje lice, ja uvijek stavim bar malo neku masku na oči. Ovdje smo vidjeli da je gospođa iz prvog priloga pomerana u stranu da se ne vidi baš ko je faca, ali sad bih volio da vidimo jednu animaciju. To je broj 3. Doktor je također jedna, piše minimal access, cranial, suspension, prevesti tritonama. E, dobro, ajmo to 3 da gledamo. To sad već nije strašno da se gleda, zato što to je animacija crtano, ali animirano, ali dovoljno ilustrativno. Izvolite. Ovo je praktično šematski prikaz onoga što smo gledali, s tim što je ovo malo šira varijanta. E, vidite. To vam je takozvani Max Lift, kao što ste pročitali, to je trenutno hit u svetu. Nije klasična facelift operacija, jer kod klasične facelift operacije rez ide još gore u kosu i ovamo završava skroz pozadi na vratu. Međutim, ovo vam je od svih hiruških tehnika definitivno, ne samo što je sad moderna, nego je ovo fenomenalna tehnika, jer bukvalno, vidite, eno žuto, vidite dole, ima duboka mast. Praktično deluje na sve elemente procesa starenja o kojima ja pričam i vjerovatno sam svima dosadan i ponavljam non stop. Vidite koliko je kratak rez, sve se, rez se sakrije u liniju kose, ispred uha i mali rez iza uva. Ali ovdje rade niti i ono što vi kažete krojenje, da ovdje idu konci, da, hiruški konci. Fenomenalno. Da, da. Dobro što smo vidjeli. Bio sam kod doktora, znam sve što radi. Doktor Torrent. Vrh, on je izmislio to. Belgijanci su tu vanserijski. I ta metoda je u posljednjih 20 godina dominantna. Nema više pacijenata za full facelift. Sad se to radi ovako. Verovatno i zato što u posljednjih 10 godina pacijenti sve više i koriste i filere i botoks i više. Ne dođe vam pacijent sa toliko ruiniranim licem da jedino možete full faceliftom da rešite. Ovo je Max Lift, je izvanredan, upravo za male korekcije. Jeste hirurgija, jeste ovo, ali oporavak stvarno kratak, elegantan, do nedelju dana praktično su ljudi van stroja, bolovanje za to vreme i praktično druge nedelje, ako sve ide kako treba, oni su spremni. Ja mislim da meni je bilo veoma zabavno da gledam i dok sam pripremao ovaj emisiju i druženje današnje sa vama, ali na neki način smo sad prešli na taj neki viši nivo, drugi nivo, kada ćemo malo i gledati kako to izgleda u praksi. Sljedeći put dogovorili smo se da ćete vi nama obezbediti da vidimo vas na delu, da vidimo te metode o kojima govorite, kako izgledaju zaista u praksi. Minimalno invazivne. A da se vratimo malo sada. Ono što kaže gospodin koji se javio sa mora, kaže šta je to? I tu pitalicu nisam baš znao odmah da odgovorim. Jer nekako kad pogledate, odgovor je i blizu, a i nije tako blizu, ne možeš setiš odmah. Ali kad pričamo također o salvu, prva refleksija, joj kuku lele salište, to je nešto odvratno gadno. Međutim, sve to što... A ja srećam. Sad vi sreći, ajde sad zašto? Zašto? Zato što je mast, sobstvena mast, najkvalitetniji, najskuplji materijal u medicini. Najvredniji. Jer opet se vraćamo na ono što smo pričali. Mast je jedan od ključnih elemenata, naravno, koji daje estetiku lica i uopšte strukturu lica. A rekli smo da se posle 40. topi određenim intenzitetom. I šta radite sa transferom masti? Uzmete po principu Robina Huda, uzmete od bogatog, date siromašnom. Uzmemo onamo gde ga ima u višku, vratimo tamo gde ga ima u manjku. Tako je, gde nedostaje. Tako da, ako smo pričali o kompleksnosti starenja, treba da pričamo da je mast jedan od osnovnih elemenata koji možemo da korigujemo i da vratimo stanje na mnogo bolje, odnosno na par godina unazad. A druga stvar, ono što se najviše bavim time, možemo da iskoristimo za povećanje grudi, za podizanje grudi, za podebljanje. Tu ćemo da sad, doktore, zastanemo. Tačka zarez. Tako je, znate. Tačka zapeta, dakle, vi. To znači vi. Izvolite.
Dobar dan, poštovanje. Pozdravljam vašeg gosta i vas kao voditelja. Hvala. I ne dajte se, vodite emisije kako ste zacrtali temeljno i svi vaš gledalci podržavaju koji znaju šta je poruka vaše emisije. Gospodina doktora bih pitala, pošto sam kao dete imala operaciju preko abdominalnog dela celom dužinom stomaka, da li postoji mogućnost plastikom da se taj ožiljak otkloni, obzirom, mene zanima vaše mišljenje, jer sam dobila mišljenje doktora Colića. Ja imam malo višak kilograma. I drugo pitanje, pošto ste vi u vašoj struci stručnjak i jako mi je stalo do vašeg mišljenja, slušala sam vas već jedan put na gostovanju kod gospodina Neše, molim vas, ja sam čitala jedan tekst u enomiranom časopisu našem o Brazilijanki koja je imala preko 10 plastičnih operacija. Zaista je bilo strahovito videti snimak, jer je devojka izuzetno bila zgodna, lepa, sa prirodnim ženskim oblinama, ali je i pored tetovaža se vide krateri na butinama. Pa vas molim da vi estetski i hiruški kažete mlade generaciji dokle treba ići, jer se malo vidim granice pomeraju gde ne treba. A vama puno uspeha u poslu i hvala na odgovoru. Prijetan dan vam želim. Hvala. Draga gospođo, hvala što ste se javili. Hvala za vaš komentar, naravno i za pohvale. Svako mi pohvale prijeju. A eto, mi se zaista trudimo da menjamo i teme i da svako od tih tema prilazimo potpuno iskreno, bez ikakvih, ne znam kakvih, strateških ciljeva, pomerenih, kao sad ćemo pričati o ovome, ali mi mislimo da vam utkamo u mozak nešto drugo. Naprotiv, ovde sada pričamo i o starenju i o potrebi ljudi, odnosno žena i ljudi, kako god to gledate, da malo uspore to starenja, jer briga o sopstvenom zdravlju, o sopstvenoj ličnosti, pa možda osnov svega. Zadovoljne ljude prepoznate na ulici, vidite drugačije, malo svetle, malo drugačije zrače, pa su onda bolji i u porodici, bolji i na poslu. Svuda nekako se to... Bliste. Pa mnogo je lepše, znate, kad negde uđete pa vidite čovjeka ovako ili ženu koja je ovako, a kad vidite neko koji ovako zrači, veder, pa nije to isto. Doktore, pitanje je postavljeno. Pitanja su odlična, zahvaljujem. Prvo mi je drago što je prvo počela klasičnom medicinskom temom. Ožiljak je medicinski... Prvo njoj da odgovorimo kontakt. Koliko je to moguće pomoći. I ja ću poštovati mišljenje profesora Colića. Radi se o eminentnom našem profesoru, njega smo učili. Nije sve u hirurgiji, obzirom da je prošlo puno godina, a rekla da ima dosta kilograma, sad koliko nju čeka, koliko je ona strpljiva da to vrati, da bi se radila hirurgija, ja razumem zašto je odloženo. Pričao se o hiruškom lečenju ožiljka. Znači, ali mislim da bi bilo okej da gospođa se javi na pregled kod doktora Draškovića, pošto je došlo puno noviteta u tretmanu ožiljaka. Tako je. Pojavio se PRP, plazma obogaćena trombocitima, kombinacija sa mašću. Znači, to što kaže da imamo neki višak kilograma, možda mi to iskoristimo za tretman ožiljka. Tako da posle može na tenane da se bavi dijetom, a neće smetati nama ništa. Znači, hirurgija ožiljka realno je poslednji tretman. Samo da kažem odmah, kad smo kod toga, pomenuli smo doktora Draškovića, iako ovo nije marketinška emisija, ovo nije plaćeni termin ili kako kažu komercijalni termin, ovo je zaista priča sa doktorom o problemima koje se javljaju u ovom domenu. Ajde ovako, doktor Drašković, to je hirurgija doktora Draškovića, dakle, tako, bolnica, to je Braničevska... 13. Znači, imate tamo na sajtu, to pomognem gospođi da se bolje snađe. I vi i svi koji budete zainteresovani, tamo nije samo, ne radite samo vi tamo, nego tamo je tako... Tamo su ozbiljni hirurzi, najozbiljni hirurzi koji se bave kraljicom hirurzi. Doktor Drašković, koga ovom puta pozdravljamo, jeste naravno vaskularni hirurg. Vaskularni i opšti hirurg. Doći će nam i on ponovo ovde, pa ćemo ponovo da se latimo nekih takvih tema. Bude nekako zanimljivije kad je on to. Pa ne samo što je zanimljivije, nego on je čovjek koji je isto... E, on je prototip... Je li bio kod vas malo? Nije. Šalim se. Ali on je čovjek koji zrači, ali on zrači na pravi način. Dobro, čuli ste, doktor Drašković, dakle, to je Braničevska 13, a naćete na sajtu hirurgije doktor Drašković. Imamo vremena samo da završim drugi deo od... Evo, samo da se još neko da se javi, pa ćete vi. Doktore, izvolite. Izvolite. Halo. Da, izvolite, gospođo, izvolite. Halo, pre 2 godine sam radila ove podizanje kapaka.
i od onda do sada imam non stop problema sa očima. Vrab, suvo oko, koje je jako teško leči. Znači, pokušala sam i u inostranstvu, to je posledica toga. Da li je moguće da je to posledica toga? Samo da definišemo, radili ste korekciju gornjih kapaka iz, i estet... gornjih i donjih. Iz estetskih razloga. Da, što ste radili? Pre dve godine. A što? Molim? Iz estetskih razloga, je li tako? Da. I sad su te gobe, znači ne žalite se na izgled, ali te gobe su najviše... Oko oči, znači suzanje oči, svrab, taloženja, blefaritis se zove to na kapcima očiju, znači pokušala sam i u inostranstvu, mi je sin lekar, kod očnog da idem, dobijala sam razne kapi, antibiotik, znači, i nisam obe, uspela. Sa obe strane, je li tako? Sa obe strane, da, nekad bude više na levoj, manje na desnoj i to se smenjuje. Da vam kažem, medicina nije egzaktna nauka, nikad nije 1 i 1, 2. Ovo je o čemu vi pričate jedna od komplikacija blefaroplastike, operacije korekcije kapaka. I to najčešće zbog jednog milimetra koji se skine više na donjem kapku. Nije retko, ja jedino što mogu da vas utešim, to te gobe o kojima pričate su posledica otvorenog kapka zbog, kažem, skidanja viška. Mogu da vas tešim da će samo da prođe kad tad. Ako li vi imate osjećaj da ti ožiljci ne popuštaju, da se stanje ne popravlja, možda dođete isto, javite se pa da probamo, postoje metode za korekciju, kantoplastika se zove ta hirurgija, da se malo popusti u spoljnem delu oka, da se tkivo malo promeni, da probamo da dobijemo višak te kože koji je odstranjen. Naravno, to ne bi poremetilo vaš estetski rezultat od prethodne operacije. Da, ako ste... ja prosto imam smetnju samo oko očiju, samo to, ništa više, mislim. Ja se više ne bih osuđivala ništa da radim, bojim se više. Znamo li ćete onda morati da malo duže vremena koristite terapiju koju je oftalmolog dao. To svakako bez toga ne može, veštačke suze, bilo koje antibiotske, sve znam. Da, ja sam sad pokušala, pa sam htjela da vas pitam još i to zadnja opcija koja mi je sad bila sa srebrnom vodom, sa tupferima da zbrišem kapke i onda mi to malo ublažuje. Ivica kapaka. Kažem, proći će ili dovoljno strpljenja ili se javite, pošto obzirom da je dve godine, računa se da su ožiljci potpuno zreli, da se proba sa korekcijom da se dovuče malo viška kože sa strane i da se taj problem reši i proveri stanje na mišiću. Kažem, nije retka komplikacija, nemojte da ste ljuti na doktora, eto, desi se. Kažem, medicina nije egzaktna nauka. Nije ljuta na doktora, ja sam ljuta sama na sebe što sam uopšte istudirala i dobila te komplikacije koje mi nisu bile uopšte potrebne. Nego dajte mi vaš telefon, ja pošto u oktobru putujem opet van zemlje, vratit ću se kad dođem da se javim. Evo, ja sam rekao, morate to da, ili ostavite vaš broj telefona našoj režiji, našoj Ivani, ali ne sad, nego kad budemo se mi pozdravili sada, nemojte prekidati vezu, postavite vaš kontakt, možda je to dobro, a i ona druga metoda je da uđete na sajt hirurgije dr. Drašković, Braničarska 13, pa da se informišete i tu ćete sve telefone dobiti. Kako god. Pretpostavljam da će, gospođa, vjerojatno, ako ste još uvijek tu, a tu ste, vjerojatno gledate ovaj program, možda najbolje da ostavite vaš broj telefona, pa je to ovako kraća varijanta. Prošlo je puno vremena. Pošto smo čuli vaš taj problem, je li tako? Mora da se vidi. Ajmo da pogledamo i sad ono što moramo takođe da vidimo, jeste vremenska prognoza. Idemo da vidimo vreme kako nas očekuje do kraja dana u Beogradu i u ovom regionu. Prijatno sada, dakle, uživajte uz kaficu. Imić. U Srbiji danas promenljivo oblačno i dalje veoma sveže, ponegde i sa slabom kišom. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar, na istoku Srbije povremeno i jak. Najviša temperatura od 16 do 20 stepeni. Sutra jutro sveže sa maglom i niskom oblačnošću. Tokom dana biće pretežno sunčano, povremeno uz umerenu oblačnost, dok se nešto više oblaka očekuje na severu uz uslove za slabu i kratkotrajnu kišu. Duvaće slab do umeren severozapadni i zapadni vetar, dok će na severu biti slab do umeren promenljivog pravca.
Najviša temperatura od 17 do 21 stepen. Narednih dana jutra će biti hladna i maglovita, ponegde i sa niskom oblačnošću. Tokom dana očekuje se pretežno sunčano, povremeno uz umerenu oblačnost. Najviša temperatura uglavnom od 17 do 23 stepena. U Beogradu danas promenljivo oblačno i suvo, ali dalje veoma sveže. Najviša temperatura 18 stepeni. Očekuje se nešto povoljnija biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih. Osobe sa respiratornim problemima i cerebrovaskularni bolesnici mogu osetiti izražene tegobe tokom dana. Promenljivo raspoloženje i glavobolja moguće su meteoropatske reakcije. E, sada ono što ste vi, doktore, još, a to je nešto što sada ima onu kategorizaciju poput u sportu, trener. Da, e sad, koga vi to trenirate? Malo nam pojasnite. Evo sad ponovo odlazite negde na put, pa se vraćate tamo negde u oktobru. Turneja, tri skakavnice. Četiri. Tri, sad sam, ja sam skratio. A, vi ste skratili na tri. Ajmo da vidimo te tri skakavnice. Za mene stvarno sam vrlo ponosan na ove događaje koje predstoje. Na neki idem kao trener, a na neki stvarno realno idem kao đak. Ajte, sada to je jako zanimljivo. Prvo imamo, zove se World Expert Meeting, sastanak svetskih eksperata, odnosno nas, međunarodnih trenera za Silhouette Soft Knitting. U Barceloni to je od sutra. Znači, noćas navijan? Jutros. Jutro, u četiri. Posle toga, bez dana pauze, imamo stvarno jedan izvanredan kongres, to je već tradicionalan kongres koji organizuje firma Regen Lab. Ovo nemojte da shvatate kao reklamu, stvarno radi se... Ništa ovde nije reklama, doktore. O najvećem proizvođaču, možda shvatite koliko je to kompanija moćna koja pravi sobstveni kongres. Za prošli put kad sam ja bio je bilo 400 lekara iz celog sveta. Celo ostrovo je podređeno PRP-u, znači ne kongresna sala, ne kongresni centar, nego celo ostrovo postoji zbog lekara koji su tu, koji primenjuju ili uče kako da primenjuju plazmu obogaćenu trombocitima. I za mene kruna svega je kongres u Marselju, koji će biti početkom oktobra. Udruženje je meni vrlo bitno, pošto ne znam da li sam i dalje jedini član, ali svakako sam prvi član iz Srbije. A udruženje se zove Međunarodno udruženje za plastičnu i regenerativnu hirurgiju. I da s ponosom kažem, pošto ja stvarno poštujem moje učitelje, doktor Roger Curry, kod koga sam ja učio metodu povećavanja grudi sopstvenom mašću i bravom aparatom. Bravom metodom. On je postao predsednik udruženja, pa me lično zvao. Pa rekao, niste morali da me zovete, ja bih svakako došao. Da doćiš, rekao, dobro, mora. Tako da, eto, mislim da će biti puno toga da pričamo kad se vratim. Kažem, ja na taj kongres idem kao đak. Da čekam da se vratite, pa da nastavimo priču. Ali ovog puta imat ćemo te video priloge koje se tiču vašeg rada. Da, da. Autorskog, to može tako da već da se kaže, obavezno. A ono sad što ste pomenuli, hajmo još samo malo, imamo još nekih 5-6 minuta i nikako ne bih to volio da zaobiđemo. Pričali smo o tim siluet nitima. Da, da. Ali kad su grudi u pitanju, vi pominjate često upravo tu mast salo, materijal koji je potpuno prirodan i vlastit materijal, nigde ne mora da se traži okolo. Tako je. I u mnogome daje određene prednosti. E sada, ajte nekako, ako možete, ja znam da je široka tema, velika tema, koja se, ko zna koliko dana elaborira na tim kongresima vašim ili sati, ali da nam nekako objasnite, da našim damama pre svega objasnite o čemu se radi. Pa jednostavno je... Zašto bi lutali i stavljali veštački materijale? Mislim, ja stvarno radim i silikonski implantate. Vi ne možete kod svakog pacijenta. Imam jedno pitanje. Imamo tamo pitanja, pokazat ću vam jedan to prosledit ću vam, koje stižu na Facebook, na našu stranicu ove emisije. Jedno od pitanja od prošle emisije bilo je, ako ja to uradim sa silikonima, imam određenih problema, deca, godine i tako dalje, sve stvar što se tu nešto dogodilo, i to uradim i sad budem srećna, zadovoljna žena, da li smem da spavam na stomaku? U prvih 6 meseci ne. To je pitanje? Ne. Sa silikonima? Sa silikonima. Ne. Znači spava se... Na boku, na leđima. Eto, kogod da je bio i postavio pitanje, ne znamo da li je pod nekim pseudonimom ili direktno neko koji se tako javio. Dakle, odgovor svima, vama i vama, gospođa, ko gledate ovo, pretpostavljam da, odgovor je... Odgovor je ne. 6 meseci nema spavanja na leđa ili sa strane. Ili na boku. Na boku. Tako je. Ajmo dalje. Ajmo dalje, samo da ne zaboravim, ja nikom nisam dužan da prvoj slušateljki i gledateljki koja se javila, ostali smo dužni drugi deo pitanja koji je vrlo
lepo sročila, a to su ekstremi. Opet vezano i za ove poznate, još što je gledala kod brazilskih. Brazilci su umetnici liposukcije i, da kažem, oni su smislili konturisanje i tela, ne samo liposukcije vađenje masti, nego i konturisanje tela, vraćanje te masti u gluteus. Preraspodela, šta? Tako. U Brazilu, ja kažem, to su moji učitelji Brazilci, najbolje rade. Sad su počeli Amerikanci i opet taj deo Miami i Florida da rade na tom nivou. Međutim, u Brazilu se za takve stvari, za minimalnu neravninu od 2 mm, ide u zatvor. Taj doktor je na drlja. Realno, realno. Brazilci su maheri za liposukciju i to rade da bude perfektno. Znači, koža posle Brazilaca, to su moji učitelji. Ja se trudim da budem... Da budete tu, dobro. Da. A to što je videla, to jesu verovatno preterane stvari. I da odmah na ovo, mislim, mesto ukažem, pošto će verovatno biti pitanja vezani na ovu temu. Ružno je sve što je previše ili premalo. A opet vezano za one pacijente koji traže. Ona želi usne poput te i te zvezde koja recimo ima ovo krupnije oči od nje. Ljudi treba da budu svesni šta je to lepo, šta pristaje uz njihovo lice, a još bolje da pogledaju, ako se pričamo o starenju, da samo pogledaju malo sliku iz lične karte od pre 10 godina. Naći će kako to treba da izgleda. Upravo tako. Naći svoju sliku od pre 10 godina. Dokdore, ono tome treba teži. Na 10 godina, znači. I na 15, ali to je ono čemu treba da teži. Devojčice, ovo pričam o mladim devojkama, one nemaju to ide, one su same po sebi perfektne. E, one traže nešto više. Šta to više? To nikad nisu imale i što niti će ikad imati. Šta više od mladosti? Veće usta, veći glutus, okej, ako je to u granici normalne. E sada se vratim, ako ste odgovorili, gospođi, ja bih volio da još u ovih par minuta, samo se posjetim još malo, toj nove metodi kada su ženske grudi u pitanju, iz raznih razloga koje smo naveli, to se menja i onda svaka žena bih volila da se neko vrati u to neko stanje pređašnje, pre porođaja, pre dojenja i tako dalje. Tu je mas dominantna ako se upravo traži to. Povratak na izgled grudi koje su bile pre trudnoće i pre dojenja. Metoda je, moram opet da pomenemo učitelja, masce 126 godina ubacuju u grudi. Međutim, problem sa mašću je upravo njena nepredvidivost. Možda se primi 0% nekad, realno nekad, ali obično se prihvatala mast 30 do 70%. Zato mi taj procenat ubacimo malo više, očekujemo da će tako da će organizam deo masti, da kažemo, da pojede. E, brava metoda, odnosno brava aparat je smislio doktor Kuri, moram da pomenem ja svoje učitelje, on nije reklama, ja učitelje poštujem. Naravno. Smislio brava aparat koji koristi jednostavan princip koji smo svi znali i koristimo u medicini, to su takozvani ekspanderi, ortopedi koriste za produženje ekstremiteta. Jasno, to se nosi neko vreme. E, on to smislio da napravi grudnjakom, s tim što ne gura iznutra, ne mora da pravi rez, da gura nešto, ekspander koji će pumpati, nego smislio grudnjak koji vuče vaku. E, dobro, ja vam sad želim srećan put, doktore, pošto smo došli do vesti. O meni je ovako prošlo vreme, mogu misliti kako je prošlo našim damama koje su ovo gledale i supruzima koje su ovako prisutili. Kao ne zainteresno tamo nešto pisali, čitali nove na ovo stvari i gledali šta će da bude. I o tome koliko to sve košta i da li je to pristupačno kod nas, o tome sledeći put, ali, kažem, uz ilustraciju, ali iz vaše ordinacije. Hvala još jednom. Hvala. Srećan put, doktore Vlado, a vama sada predstoje vesti, a posle toga nam dolazi gradonačelnik iz... Kako se kaže? Rogatice. Tomislav, tako, iz Rogatice, gospodin. Ja zapravim kod prezimena Puhalac. Rogatica. Sa dugačkim U. Tomislav Puhalac, načelnik opštine Rogatica, stiže posle vesti ovde u ovoj studiji.